Dobro veče, poštovani gledalci. Na redu je najnovije izdanje sportske emisije Play-off. Košarka je veoma aktuelna trenutno u našoj zemlji, pre svega zbog Kupa Radivoja Koraća koji nam uskoro predstoji. Pre toga je ostalo se završi redovno kolo Evrolige. Videli ste kako je sinoć prošao Partizan u duelu sa Bajernom, a Crvena zvezda večeras igra sa Žalgirisom. Nakon toga, dakle, sledeće sedmice u Nišu, počev od srede, tradicionalni kup Radivoja Koraća. Finalna utakmica biće odigrana u subotu. Osim, dakle, ovih vrlo značajnih utakmica, prestaju nam i oni lokalni derbiji. Pre svega, sada za vikend, u nedelju, ćemo imati derbi u našoj regionalnoj košarkaškoj ligi, gde će se sastati KK Niš i KK Ratnici. Pa su sve to zanimljive teme o kojima mogu da pričam sa mojim večerašnjim gostima. Do mene Saša Damljanović, trener košarkaškog kluba Ratnici i tim menadžer Ratnika iz Niša. Dobroveče i dobrodošao sam. Dobroveče, hvala na pozivu, naravno, kao i uvek. I tu je mladi Nemanja Jocić, je li tako? Nemanja, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče. Na poziciji krila, je li tako? Tako je. Visok si poprilično za svoje godine? Pa 190. 91, bez patika. 191 bez patika, a imaš koliko godina? Imam, pa sad ću 20 ove godine. Odlično. Taman. Taman koliko treba. Još da porastiš još malo, bit ćeš nekde oko 2 metra i bit će to prava visina za poziciju krila. Tako. Vratit ćemo se gradskom derbiju i podrobno ga najaviti, no pre toga samo kratak komentar. Evroliga Sale, to je nešto što je aktuelno u našoj zemlji, uopšte u čitavoj Evropi, Evroliga u košarci. Nastupi naših najboljih košarkaških klubova su takvi kakvi jesu. Čini mi se da je start bio bolji nego sada ova završnica, mada ima još dosta do kraja. Pa ima još dosta da se igra, ali evo očigledno imamo, na primjer, u Partizana prošle godine slabiji početak, bolji završetak sezone. Partizan je sada malo pad u forme, pogotovo ova jučerašnja pobjeda. Evo, malo pre smo videli... Poraz, da. Voli bi da je pobjeda. Ali evo, videli smo malo pre da Zvezda gubi isto. 31-30 protiv Žalgirisa i oni će biti isto u problemu ako izgube sa malim šansama i za play-in. Tako je, Žalgiris je imao pobedu manje od Crvene Zvezde pre ovog kola, čini mi se. Tako da je u neku ruku veoma bitna utakmica za Crvenu Zvezdu, da se hvata taj neki priključak ukoliko je još uvek, a mislim da jeste, dostižno 10. mesto, ali za tako nešto je potreban veliki preokret. Dostižno je pogotovo što 10. mesto vodi u play-in, tako da sedma, osma, deveta i deseta ekipa igra u play-in, a prve šest su zagarantovane za play-off. Tako da tu 10. mesto je onako, da kažem, možda realnost 9. i 10. iza Zvezde za Partizan. Da, ali ono što je činjenica da je Evroliga svakako zanimljivija i ujednačenija, čini mi se, čak i nego prošle sezone. Jeste svako, pogotovo, evo vidimo da 12, 13, 14 ekipa konkurišu od 18, tako da... Osim Reala koji je praktično dominantan i svakako ima najbolju ekipu u Evroligi, svi ostali su tu negde na 2-3 pobjede, da, razlike. Ono što je takođe bitno, a čemu će se radovati naravno ljubitelji košarke u ovom regionu, to je naš tradicionalni kup Radivoja Koraća, gde će učestvovati i ta naša dva velikana, Crvena Zvezda i Partizan, zbog kojih se i puni hala Sportova Čair. Verujem da će biti dupki puna, pogotovo kada se igra finalna utakmica. Također smo svi ubeđeni da će, s obzirom na žreb, da će se upravo dva večita rivala i najverovatnije sastati u finalu, najverovatnije, ako se ne desi neko veliko iznadje. Baš tako, kup je uvek nepredvidljivo takmičenje, tako da nikad se ne zna, pogotovo što imamo eto i Hercegovac koji je pobednik drugog stepena kupa iz Gajdobreja i došli su iz B lige, to je iz druge muške lige Srbije. Tako da, eto, imamo Čačak 94, Kvantoks koji je debitant isto, imamo Vojvodinu i pet ABA ligaša.
Ono što je jako bitno, a što želim da naglasim, ti slaviš i mali jubilej kada je u pitanju Kup Radivoje Koraća. Jesi ti menadžer naših ratnika, niških ratnika, ali si dugo i u organizaciji Kupa Radivoje Koraća, 10 godina, čini mi se. 10 godina u organizaciji, a ovo mi je, ja mislim, 14. ili 15. kup kako radim. Znači, prvo sam bio domaćin ekipama, a onda sam posle toga ušao u organizaciju, baš upravo u tom nekom sportskom delu vezano za domaćin ekipa i te neke stvari koje su vezane striktno za teren u Havaju. Ovo mi je 10. kup organizacije. Ja mislim da je 14. ili 15. ovako kako radim. Šta to znači biti domaćin ovim ekipama? Jedne godine, pretprošle, čini mi se, smo i tesno sarađivali s obzirom da sam radio konferencije za novinare. Baš tako. Domaćin je tu da se brine o ekipi. Uslovno rečeno da se brine. Znači svaka pomoć ekipi koja je potrebna u gradu, potrebna u Havaju, domaćin stoji na raspolaganju, 24 kroz ta 3-4 dana koliko ekipa budu nišu sa njima i non-stop na treninzima, posle toga treneri i igrač na presu, standardna priča sve, ne daj Bože, imali smo i povrede i sve, tu uvek domaćin pored hitne pomoći ide, bude uz igrača u bolnici i sve što treba. Jesu li zahtevni ovaj naši klubovi? Generalno nisu. Mi smo to već navikli, tako da svaka neka dodatna aktivnost nama ne predstavlja nikakav problem, već zadovoljstvo. Da, mnogi kažu da se Kup Radivoje Koraća sada igra za prestiž, jer tako praktično to prvo mesto ništa ne donosi nešto veliko. Da, osim pobednika Kupa Srbije. Osim pobednika Kupa naše zemlje, je li tako? Da, nema prohodnost. Pa kao malo i rasterećenije igraju klubovi, ali to se ne bi reklo i za navijače. Da, svakako, pogotovo što svaka ekipa može da ima ograničen broj stranaca, to je 4. Tako da i tu, uslovno rečeno, Euroliga nema tu brojku vezano za strane igrače. Naš kup, domaće prvenstvo, 4 stranca. Tako da vidjet ćemo kako će klubovi ABA lige da dođu. Jedna od pozitivnijih stvari da se vide, eto, ti mladi igrači na delu kojih je bilo i proteklih godina, da ne pominjem sada, Mega, FNP. Baš tako. Imali smo Jokić u Nišu, imali smo i našeg igrača Simovića koji je igrao kup ovde, tako da... Jeste. Ali ono što nikako ne valja je što, eto, u posljednje vreme nemamo jednu nišku ekipu koja će igrati u završnici Kupa Radivoja Koraća. Posljednji put je to bio Konstantin. Da, pre, ja mislim, 5 godina ili 6. To definitivno nije dobro za ovaj grad i svi očekujemo da jedna naša ekipa ponovo u neko dogledno vreme bude u završnici Kupa Radivoja Koraća, a vidjet ćemo koja će to biti ekipa. Ele, da eto malo prebacujemo loptu, što bi se reklo, na ove regionalne teme, je li tako? A regionalna liga je nešto gde se svi naši košarkaški klubovi takmiče, ne računam Univerzitetski ženski košarkaški klub Student koji igra našu Superligu, najkvalitetniju ligu. Doduše, ne stoji baš najbolje na tabeli, ali što se tiče muške košarke, stvari ne stoje baš najbolje. Eto, krenuću sa tim, ali smo na putu nekog povratka, ako tako mogu da kažem. Neki pomaci su vidljivi. Kad kažem neki pomaci, tu mislim na neke uslovno rečeno veterane, neke proverene košarkaše koji su se vratili i kod vas, mislim na ratnike koji su se vratili u KK Niš i gde se odmah vidi taj neki boljitak i koji u mnogome mogu da pomognu upravo mladim igračima kao što je Nemanja Jocić da se to podigne na jedan viši nivo. Da li sam upravo? Apsolutno. Apsolutno. To može Nemanja da kaže najbolje kako deo i svačionicu. Koliko Andrija Simić, Nemanja, može da ti pomogne u tvom nekom razvoju i napretku u radnici? Pa, baš dosta u svakom smislu. Što na terenu, tako i van terena. Zato što svi znamo mi mlađi ko je Andrija Simović, imamo i Filipa Lukovića, sad imamo i Darka Trajkovića. Oni su stari od nas i oni su videli mnogo više košarke i sve što rade na terenu, kao da nam trener kaže, znamo da imaju mnogo više iskustva i svaki put se trudimo da to što nam kažu poboljšamo u sledećem napadu, u sledećoj odbrani. I takođe van terena, kako se postavljaju pred utakmicu, kako se pripremaju za utakmicu, posle utakmice i sve gledamo njih i baš su dobri momci. Da, pogotovo Simovića. Simovića mi je vrlo lako sarađivati. To pre svega pričam u ime mojih kolega, novinara. Ovo su kadrovi sa utakmice, sa derbi utakmice Ratnici i Borac. Jedna od, moram da priznam, jedna od zanimljivijih utakmica u ovom rangu takmičenja.
utakmica neizvesna, ali gotovo sve vreme ste bili u... Da, od prvog do zadnjeg minuta smo vodili na toj utakmici. Ajde da kažemo da se pitanje pobednika nije dovodilo u pitanje, ali opet onako, nismo imali padove. Ja se izvinjam, i ono što odavno nismo videli, puna tribina. Baš tako, zahvaljujući pre svega predsedniku kluba Goranu Kovčiću, koji je osmislio ceo taj vid humanitarne utakmice, pošto je utakmica imala humanitarni karakter. U saradnji sa Nurdorom napunili smo Duško Radović, znači bilo je blizu 500 gledalaca. Znači, treba znati kako se to radi. Malo marketing, tako je. Marketing plus humanitarna akcija i sve je dalo rezultata i na kraju krajeva ste ostvarili ovaj cilj. Pobedili ste velikog rivala, ekipu borca iz Borac 016 iz Leskovca. Dobro, na redu je gradski derbi. Moramo tu da pohvalimo KK Niš, koji u dosadašnjem delu šampionata nije pretrpeo niti jedan poraz. I praktično ova utakmica koja će se igrati u nedelju, inače, tako promenjen je termin. Nedelja pola sedam. U nedelju u 18.30 u sali Osnovne škole Duško Radović. Da bome, promenjen je termin. I ta utakmica je bitna... Pa mogu da kažem i za nas novinare, pa i za gledalce. Ukoliko ratnici ostvare pobedu, prvenstvo će biti zanimljivije. Ukoliko pobedi KK Niš, put im je otvoren, je li tako? Put ka drugoj ligi im se baš otvara. Apsolutno. KK Niš je do sada pokazao da je lider prvenstva i to bez ikakvog onako razmišljenja. Oni su favoriti u toj utakmici. Što se vide u prvom delu, svakako, znači mi ulogu favorita prepuštamo njima. Nisu džabe prvi, pogotovo trio Stevanović, Stamenković, Curović koji nosi ekipu KK Niša, ali pokušat ćemo da sa našim triom plus ovi momci koji su tu napravimo da to bude jedna dobra utakmica, pa nek bolje pobedi. Da, i daj Bože da ponovo bude dosta publike kao što je to bilo protiv borca iz Leskovca. Eto i možda i ovo vaše gostovanje doprinese tome da bude što više gledalca u Kalinu. Nadamo se, KK Niš je domaćin, pa ćemo vidjeti. Naša publika je sigurno uz nas. Hajde kažem, ti ljudi koji gledaju čak znaju nekad dođu na gostujućim terenima da prate utakmicu. Tako da imamo mi tu neku svoju publiku, roditelji, igrača, prijatelji, drugari, tako da svoju neku brojku ljudi imamo i na gostujućem terenu. I tamana ova utakmica dođe kao dobra uvertira pred početak kupa Radivoja Koraća, nekako se sve poklopilo. Nemanja, reci mi kada si počeo da igraš košarku i koji su tvoji prvi koraci, gde si najpre počeo da treniraš košarku? Krenuo sam 2013. u učitelj Tasinoj školi. Tada sa istim ljudima sa kojima sam sada. I evo koliko je već to, evo sad 11. godina ove godine. Prvi trener mi je bio upravo predsednik kluba i to je meni jako drago zato što sam još od svojih početaka s istim ljudima i evo sada tad sam bio škola košarke, sada sam senior i baš je neka lepa atmosfera zato što ih znam kad su oni bili mlađi, a i oni mene znaju još kad sam bio dete i to je nešto što mi je baš drago. Da, i uopšte ratnici su prepoznatljivi po toj školi košarke. Praktično sam imao priliku, ne znam da ćemo moći da vidimo te kadrove i to sam nedavno snimao od ovih najmlađih polaznika, dečaka i devojčica. To je baš interesantno vidjeti te njihove prve korake. Evo, hvala puno kolegama iz režije. Ovo su zapravo druženja i sa drugarima iz Kumanova. Iz Kumanova, da. Pink Panteri, da. Ali lepo je vidjeti ovu mladu decu, ove početnike koji praktično uče prve korake. Baš tako uče prve korake, ovo su im, ajde da kažem, uslovno rečeno prve utakmice. Prve utakmice i tu je onako malo... I tu se vidi da li neko može, ovo su recimo najmlađi, ti najmlađi naraštaj, ja ne znam sad, ovo su deca verovatno 7-8 godina. Da, ovo je prvi i drugi razred koji mi upisujemo. Teško mogu da dobace loptu do obruče. Da, ovo su već nešto stari, drugi, treći razred, oni već su druga priča, tako da...
da je to sasvim... I eto, sve je to doprinelo da se klub u neku ruku i stabilizuje i da praktično imate jedan stabilan seniorski pogon, jel tako, a eto ti mlađi naraštaji nadolaze polako, pa eto kao što je rekao Nemanja, polako iz škole. Baš tako, Nemanji je ovo prva seniorska sezona da je senior. On je do prošle godine bio junior, pa je mogo da igra junior i seniore. Sada mu je ovo prva, uslovno rečeno, seniorska. On je igrao i prošle godine seniorsku, tako da ima neko iskustvo, po znacima navoda. Ali svakako je plan. Mi sada u pogonu imamo 18 senior. Bravo. Što ovih, uslovno rečeno, starijih momaka, nosioca, plus ovih mlađih momaka koji tek ulaze, priključujemo, radimo, pa ćemo da vidimo gdje idemo. Reklo, trener je na slatkim mukama. Ja sam to i hteo, to sam baš u upravi kluba, na upravnom odboru rekao, daj da napravimo sebi problem, da ja imam problem da koji igrač treba da skinem u 12. Da imam uvek 15, 16, pa da imam ja uslovno rečeno problem i muku ko će da budu tih 12. Sigurno. Dobro, hvala vam puno na gostovanju, eto što ste izdvojili malo vremena i bili gosti ove sportske emisije i da još jednom, sada tako pozovemo publiku, da pozovemo gledalce. Promenjen je termin, dakle nije subota, već nedelja, 18 sati i 30 minuta, hala Dušan Radović u Nišu, da gledamo ovu našu košarku, nišku košarku, možemo tako da kažemo, KK Niš, KK Ratnici. Pa neka pobedi bolji, naravno. Baš tako. Hvala puno na pozivu. Hvala. Hvala puno, Nemanja. Ekonomsko-propagandni blok.